Kaže Muđa ima propušten poziv, evo sam me zove. Halo? Alo. Halo, ko je? Zvao si me. Gdje si, Stefane? Te bre, od kad me zoveš Stefane? Pa evo, od sad. Ti si live? Da. A za to mi zoveš i zoveš mi kurac. Alo, kad će ti Jota na live, brate, da pričamo o biznisu? Puščina pričamo o biznisu u live, ja ne ulazim u live, ti će kockaš. Ja ću dođem ovako. Ne, neće kockamo, samo će otvaramo kutije. Dobra, neće biti kocke, podaću 10 kurvi i ti ne smiješ ništa da i pričaš s njima, sediš tu pored i top. Jota i ja, naš. Podolo bi standardnu vašu priču, ja ću glime. Jel možete, bra? Pa, mislim može, ali ono, 5 metra razmak između. Respekt. Ljudi, svi respekt i srce u četu za Stefana. Respekt. Za Stefana, lajte. Bogdane. Bogdane. Aj, bože. Ništa, dogovorili smo se sve, a? Neću da kažem na glas, samo ti možda imaš ovaj broj telefona, niko drugi. Pa te bra, stilud, ono, ja sam VIP. Mislim da će ga menjaš, brate. Ma te bra, stilud, stilud, Ovo nešto custom made, a? A custom, brate, kao ono i naš, da ti ne pričam sad. Ajde svi u chatu keca ko ćete kod mene na live da vidite broj telefona. Au, šta priča, debeli, alo! Oooo! Iskoristi bre majmuna jebem. Ajde bre, tamo prodajete onu pišačku jebote. Ej, pite drip, hvala. Ajde, dolazite na live da se reklamirate neki dan, ajde. Ajde, molim. Ajde, ljubim te u oči. Boj pozdrav. Ajde, čao te, bro. Kako je lud, debeli, evo ga.